Dobro. Evo, dobro, ti. Evo, super. Došli smo da vas ispratimo ovde. Reakcije mnogo velike na tvoje pojavljivanje. Jesi uspio da vidiš? Nisam. Pa, mnogi su u čudu. Iskreno, tvoji fanovi neki na TikToku su u čudu, kao zašto si ušao, kako si se odlučio, zar i on? Hajde mi prokomentarišiš. Zar i on? Da. Pa, evo, ovaj, kako se zove, trebalo mi je nešto tako da me, kažem, 300% digne više nego gde sam bio. Mislim da je ovo da je ovo takmičenje, reality, ajde, i takmičenje na neki način, tako da je ovo za mene odličan posao da pokažem svoj talenat i zapravo posao što sam. Ja misliš da će biti pogodak ovo za tebe? Premda tamo, sve dok si da svi koji su pevali, najmanje su pevali, najmanje su pokazivali svoj talenat. Nisu znali da pevaju, verovatno. Verovatno nisu znali da pevaju i ne znaju da pevaju. Tako da eto, ja ću pevati na drugoj viziji, rekao sam pevaću kad budem prao zube, kad se budem kupao. Sorry, nema kamera, ja? U tuš kabini. Imaš svuda. Pravit ću koncerte. Zbog čega su ljudi podeljeni kada si ti u pitanju? Jer to nisu očekivali od tebe. Kako sad to? Pa ja sam osoba koja je tako, eto, patrijarhalna na neki način. Ja dolazim iz jedne patrijarhalne porodice, iz jednog patrijarhalnog mesta, eto, možda nisu očekivali da uđem u tu vatru, tako, eto. Da li ću da izgorim ili ću ja nekako izgorim, to ćemo da vidimo. Kako ti je bilo u karantinu? Upozorili smo te da ćeš biti s nekim u sobi ko možda nije... Ma, Cimer mi je bio odličan. Cimer mi je bio Elen Kadrić, moj kolega. Isto pevač. Ma, mi smo bili super, mi smo to top ovaj, podneli, ali imali smo kritične ovaj, druge stvarno? Učesnike, ma to je bilo kao, starujte mi, kao Zološki vrt. Stvarno? Zološki vrt. Jesi imao neku alergijsku reakciju? Jesam, na nešto. Juče smo te videli, bilo je sve u redu. Ma nešto, da, na verovatno danas išli smo prošli. Od nervoze možda ili od svega ostalo? Ma nije nervoza, nego prljavština i to i onda mi je to sve tu zašto, to se vidi, a? Pa vidi se, svestan si da će unutra biti svega, i prljavština i svega ostalo. Jesam, ponosno sam ja onaj prs. A, dobro. Ako mi ne zove glas. Super.